nakon što je Kristijan Golubović žestoko izvrijeđao Nasera Orića i rekao mu razne ružne stvari, oglasio se i sam Naser. Te smo ga pitali šta on misli o svemu. Naser je poručio da ne zna ko je taj čovjek. Čuo sam da je neki reality igrač i da se druži sa nekim starletama, ja sam zaista mnogo prošao u životu da bi se bavio takvim glupostima, tvrdi Orić.